Dobrodošli u naš novi video. Izvoli, Emilija. U današnjem videu se takmičimo kome bolje poznaje. Gina ili ja? Pravila su ovako. Ema čita pitanje, ja i Gina odgovaram. Za koju smatra da nije dala tačan odgovor, dobija šlag u lice. Može. Na kraju ćemo vidjeti ko je više dobio šlaga u lice. Pa, da krenemo. Pitam se ko će dobiti Mogu da probam? Probaj, znam da želiš. Pa, hajde da krenemo. Izvoli, Emilija, prvo pitanje. Moja omiljena boja. Ja znam. Žuta i ljubičasta. Zelena. Emina omiljena boja je Žuta. i što znači da je Gina greškom dobila šlag u lice. Idemo na... Žuta i ljubičasta. Pogodila jednu boju. Idemo na sljedeće pitanje. Omiljeno piće. Svako da je dobro, ne sve znam, nego kada idemo. Omiljeno piće. Ideš u kafić? Kada idemo? Cedevita? Gina? Kako bi se zove na farmu? Ajde, Gina, nemaš toliko vremena, nije fair. Ne znam. Šta voli? Kaži koji je. Smo sok od 10. Bila sam rekla sok. Nisi ništa rekla. Gina, sok je širok pojam. Idemo sljedeće pitanje. Meni si naučila. Moj hobi. Šta volim da radim? Da crtaš. Da snimaš. Ajmo je to. A ne najbolji drug. Nikola. Da. Ali... Rekla si sama, nemoj. Ne, rekla si da. Nisi se čekala Ginu da kaže. Najbolja drugarica. Znam. Dunjitar. Dunjitar. Tačno. Omiljeni sport. Odbojka. Odbojka. Tačno. Kako volim nositi frizuru? Pušteno. Pušteno. Što me nervira. Da li volim da se šminkam? Da. Dobro, svaka pitanja. Omiljeni sladoled. Plazma. Bla bla. Volim bla bla, ali više volim plazma. Kosama. Okrenim se. Imaš nekoliko. Omiljeni cvet. Suncokret. Netočno, ljubičica. Ali ima, posadila si 100 suncokreta. A ne znači da ga volim. Dobro. Ne znači da ga obožavam. Omiljena životinja. Pas. Pa koje je? Zid. Nikad nismo ni imali djeca. Omiljena knjiga. Harry. Ne znam. Isidora Mun. Ovu koju sam dobila da čitam. Omiljena pesma. Ona od Breskvice što je bila na... Možda kažeš koja. Proleće. Ne zove. Ne znam. Tako. Omiljeni instrument. Volim da se. Gitara. Klavijatura.
Pa koji instrument ti sviraš i voliš da sviraš? Ponekad klavir. A gde ga sviraš? Jednog ga znam da ga sviram. Znam. I ja znam, na kraj sela. Pa i ja to znam. Više volim ćirilicu ili latinicu? Ćirilicu. Latinicu. Kako ćirilica? Uopće je latinica. Po meni. Čudnije su slova. Dobro. Gina, imaš na lice pa jedi. Neću lice. Koja dva razreda su mi se najviše svidjela? Prvi. Prvi i treći. Sad ne znam, prvi i drugi. Kome da znam? Ali ja sam rekla prvi, ti prvi i treći. Pitala je koja dva razreda su joj se najviše svidjela. Evo, sama ću. Ja ću samo. I zadnje Ajde, pitanje. napravi, ajde zadnje pitanje. Da li volim da čitam? Da, voliš, već si rekla malo pre. Voliš? A da. Drugari. A vam, ako vam svida video, lajkajte ga, subscribe-ajte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce notifikacije, komentarišite. Držite ovaj video, a mi se družimo u nekom od sljedećih videa. Ćao! Ćao svima! Ćao svima! Ćao svima! Ćao svima!